Надо тебя, Миша, я напью. Янец. Денег. Дай ему. Духу. Хоче платить. Хоче платить. Люди смо велени, смо Словенци. Рочко, стане с мою радилицу. У петак. Ай, живе. Ajde da dokrećemo. Ko plaća? Pa valjda ja ne znam. Jer na njega je reca čestatura. Pa ja nemam. Nemaš? A što piješ onda koji kura šesti vinjak? Kad se nema pare da se vikne tura, onda se i ne prima piće za stav, takav je red. I u kafani ima red i zakon. Pa ja nisam tražio. Ti stalno nudiš. A ti ko veliš da me ne odbiješ? Pa jeste, ti si zvonio. Dobro, bre, nema veze, imam love ko nazis, bre, mogu tri Slovenca od jedan put da ranim i pojim. Tako. Slušaj, pet komada mu donesi pa mu lepo ovako postroji, da može gospodin zastavnik da naređe. Ne treba. Ma donesi ti samo pa neki prospe. Kurmo će. Rekao sam da ne treba. Pa vi se, bre, rađate sa zvečarkom u džepu. Ali nije važno. Važno je da znamo na čemu smo. Znaš kako se kaže kod nas? Rane kuće da te ujedem. To se kaže. Je li tako? Tako je. Jeste, jeste. Nedić vas je hranio za vreme onog rata. Dlaka z glave nije smjela da vam fali. Pola Srbije u ropstvu, pola u grobima. A vas došlo 50.000. Dok Srbin gladuje, 50.000. A za Slovenca mora da bude. A onda drž da ga nabijem. Vozovi bratstva i jedinstva. Steram kurac u mašinolođu i sve skretničare od Kraljeva do Maribora. To nam je hvala. A sad pucate deci potiljak. Metka jednog boja vognice jednoj. Decu ste našli da šinjete kurac. Mamu vam jebe Jorlecku i onu Konjužarsku. Ročko, zove te žena. A kaže, se nosi u pizdu materinu. Odmah ideš kući, došli vam gosti. Ste jedan kurac i u nju i gosti. Ej, beba materi vam. Šikaj, ti samo ja ne znam, šikaj. Hej, Ročko, si zaboravio nešto? Šta ćete? Pa daj, nemoj da ga zajebalo, šta je zaboravio? Papuče. Zaboravio si papuče pod ostalom. Idem da vas ne gledam. Račun. Šta račun na mene, normalno? Izazivam love ko rokle. Idem na drugi šir da pijem ko čovjek. Da vas ne gledam, prepare vjetno. Kurat ćeš ti voj da ideš na drugi šlep. Ideš ti kući! Thank you.